Poštovani gledalci televizije Lava Medija i emisije Fokusiranje, dobro vam večer još jednom, dobro večer i dobrodošli u još jedno novo izdanje emisije Fokusiranje. Emisija u kojoj, kao što i sami znate, pokušavamo da budemo aktuelni, da idemo u susret vašim interesovanjima, da obuhvatimo najširi spektar tema za koje cenimo i pretpostavljamo da vas zanimaju. Eto, prošla emisija je bila posvećena slikarstvu, neke prethodne smo se bavili, u njima smo se bavili i književnim radom, ljudima koji se bave, dakle, pisanom reči, ljudi koji imaju neke zanimljive, interesantne hobije. Teme su bile iz istorije, iz arheologije i zaista onako, čini mi se da praktično, hajde sad možda je malo i pretenciozno, ali ne postoji neka onako zanimljiva, interesantna oblast ljudskog delovanja, a da je u nekom od prethodnih izdanja ove vaše naše emisije nismo obuhvatili. Pa nekako, eto, kako to već ide samo po sebi, kako to slučaj ume da udesi, ovo večerašnje izdanje emisije Fokusiranje iz jednog vrlo, vrlo jakog razloga ćemo posvetiti muzici. Muzici ne u nekom najširem smislu te reči, nego upravo onako, sasvim jasno i određeno, muzici u nekom uskom smislu te reči, u pitanju instrument koji se nalazi ovde desno od mene, a ovaj levo na vašim malim ekranima, harmonici. Naravno, harmonika nam neće biti gost, bit će gost jedan mladi gospodin koji je sa upravo ovim instrumentom napravio zaista nesvakidašnji jedinstven uspeh, i što se sebe naravno samog tiče, a i eto, predstavljajući naš kraj. Naime, u pitanju je, ajde, ja neću da na samom početku otkrivam o čemu se sve radi, mada pretpostavljam da je dobar deo vas koji gledate ovo večerašnje izdanje emisije Fokusiranje već čuo i već zna i sluti i pretpostavlja o čemu se radi. Ja ću vam predstaviti svog večerašnjeg gosta i to zadovoljstvo da nam ispriča o čemu se zapravo radi, prepustiti naravno njemu jer su i zasluge njegove. Gost u večerašnjem izdanju emisije Fokusiranje je jedan mladi gospodin, mladi talentovani gospodin Marko Lukić. Marko, dobroveče i hvala što se odazvao mom pozivu da budeš gost emisije Fokusiranje. Dobroveče i hvala na pozivu. Reci mi, evo, ja sam u onoj najavi onako rekao da će otprilike naša tema, naše večerašnje priče da bude muzika, naravno kad si ti u pitanju, kad je harmonika u pitanju, to se i podrazumeva, nekako je možda bilo malo i suvišno. Najdirektniji povod zbog čega si ti gost u večerašnjem izdanju emisije Fokusiranje, mada smo mogli realno emisiju i ranije i bez ovog poslednjeg uspeha da ostvarimo, je ovaj poslednji uspeh upravo, a to je... Pa da, to su znači dve velike nagrade na najvećim svetskim takmičenjima za harmoniku. Znači, drugo mesto na takmičenju svetski kup koji je održan u ovoj godini u Finskoj i takmičenje svetski trofej, takođe drugo mesto koje je ovoj godini održan u Švajcarskoj. To su dva najznačajnije i najstarije takmičenje za harmoniku. Evo, svetski kup je održan 68. put, trofej 65. svaki put se održava u različitoj zemlji, velika konkurencija, ogroman broj takmičara dolazi iz celog sveta, najprestižnije takmičenje za klasičnu muziku na harmoniku. Ja moram da ti se zahvalim i da ti se izvinim, dakle, u ime redakcije emisije Fokusiranje, znam da si umoran, noćas si doputovao iz Finske, je li tako? Iz Švajcarske noćas. Znači, hvala ti zaista što si nam izašao u susret, ovo, eto, i gledalcima će da bude onako sve, onako sveže, friško, znači, čitava ova priča. E sad,
Ajde malo da po nekoliko rečenica vratit ćemo se mi na to kako je teklo sve to. Ajde prvo što recimo, jer hronološki, prvo je Finska išla pa onda ova švajcarska priča. Da, pa uopšte da biste, ne može svako da se prijavi da učestvuje na tim takmičenjima, znači postoji odabir u okviru svake zemlje, u okviru tih asocijacija koje se kod nas nalaze recimo u Beogradu, u Kragujevcu, u Nišu. Pošto sam ja student master studija u Nišu, zahvaljujući toj asocijaciji predložen sam da predstavim našu zemlju na svetskom kupu u Finskoj, takođe na svetskom trofeju u Švajcarskoj. I onda prvo sam nastupio znači, u Finskoj, u masters kategoriji, znači, gde su takmičari od 18 do 32 godine, i zauzeo sam drugo mesto. Znači, bilo je takmičara iz prvi recimo pobedio, koji pobedio bio je Rus, treći bio Italijan, onda je bilo iz Litvanije, iz Kine, iz Švajcarske, Nemačke, iz raznih zemalja. Da, praktično iz celog sveta. U Švajcarskoj pretpostavljam iste priče, pa, iste da, dobro. Ajde ovako, vratit ćemo se mi na tu priču onako detaljno da ispričamo sve kako je to teklo, jer pretpostavljam da je tu bilo i nekih, kako se zove, ono, eliminacije, levo desno, dok se nije, dok nije došlo do tog samog finala, završnice. Dakle, nešto malo za one koji te ne poznaju o sebi, da nam kažeš na samom početku. Ja te predstavih, Marko Lukić, momak iz Trnuča, rodina, tako? Kako, otkud ti sa muzikom, otkud ti sa harmonikom, kako je sve to, svoja priča krenula? Pa, s obzirom da potičem iz muzičke porodice, gde otac svira harmoniku, deda svira harmoniku, nekako je to došlo prirodno samo po sebi. Za peti rođendan od uveka sam dobio malu harmoničicu i onda na početku krenuo sam da se igram jer mi je bilo interesantno, a kasnije sam zavolao i to izabrao kao svoj životni poziv. Dobro, kad kreće to je malo onako uz oca, dedu, ono tu počinješ nega. Kad kreće ono tvoje formalno pravo, da kažem, u muzičko obrazovanje? Od trećeg razreda osnovne škole. To je prvi razred niže muzičke. Da, tad se upisao prvi razred muzičke škole. Upisao sam nižu muzičku školu i eto, na početku bio kod svog oca u klasi Mirova Lukića. Onda kasnije u petom razredu, pošto je otac potrebiran po centri za kulturu, prvati sam se u klasu profesora Aleksandra Milovića iz Kragujevca, završio nižu muzičku školu. Znači u Petrovcu, to je ispravno odeljenje Smederevske Palanke. Onda posle toga nastavio obrazovanje u Zemunskoj muzičkoj školi Kosta Manojlović, u klasi profesorke Danijele Rakić. I onda tu već kreće mnogo intenzivniji rad sa instrumentom i osvajanje mnogih nagrada na takvim, recimo, svetskom trofeju. U juniorskoj konkurenciji bio sam treći. Već tada, znači, to je srednja škola. Da, tako, srednja. Dobro. Kako je kad si ti ono primetio da, eto, da je to ono pravi put, da kako se zove, jer ljudi izaberu negde poziv, vide, ali uvek ostaje neki crv sumnje da li je ili nije, ali kad si ono video da je to zaista baš to. Pa ne znam, nekako harmonika od uvek bila deo mene, tako da nikad uopšte nisam imao sumnje, niti razmišljenje da se bavim bilo čim drugim. Neki drugi instrumente možda nije privlačio drugi vukao instrumenti, nešto? Da, i uvek muzika. I mislim, a s obzirom da harmoniku najduže sviram i da sam stalno bio okružen harmonikom, jednostavno to je potpuno prirodno bilo, bez ikakve dileme. E sad reci mi malo što se tiče ovako, kad je u pitanju formalno muzičko obrazovanje, tu se otprilike zna šta se svira, koje su to melodije, kako to ide i teče. U pitanju je naravno izbor iz klasične muzike i melodije koje su pisane specijalno za ovaj instrument. Da se pridržavaš striktno toga ili mimo toga stigneš da ponešto onako i za svoju dušu, što se kaže, odsviraš, onako skineš? Da, pa u muzičkim školama se, znači, izučava se i radi se isključivo klasična muzika, ali pored klasične muzike i s obzirom da potičem iz takve porodice gde se neguje tradicionalno izvorom narodna muzika, sviram i narodnu muziku. Znači, ovi strogo koji je tradicionalni, koji je u okviru našeg naroda. Ajde malo tu tvoju, da kažemo, zemunsku etapu. Koja su to, pomenuo si neko takmičenje, kako je to tamo išlo, gde si to bio? Pa, bio sam, da, tad sam baš išao na dosta takmičenja, recimo za 4 godine imao sam preko 150 javnih nastupa za vreme, znači, srednje škole. Da se to nekako podrazumeva u školskom programu da vi imate posle nekog kako se zove, vežbanje i tako dalje, da imate makar u krugu škole i tako dalje? Pa u krugu škole da, ali samo najbolji
učenici se biraju da predstavljaju školu i na drugim koncertima. Vi svake godine imate izbor, svirate pred nastavničkim većem, gde vas oni biraju najbolje učenike koji će svirati na završnim koncertima. Tako da sam imao prilike da nastupam u najvećim salama u Beogradu, kao što je Kovačeva zadužbina, Galerija Srpske akademije nauke i umetnosti, pozorište u Zemunu, Modlenijanu, u Domu sindikata, u Filharmoniji itd. Ono što je, pretpostavljam, interesantno u negde ljudima koji sad ovo gledaju, gledaju, pretpostavljam, i mlađe od tebe, i dobar deo njih je onako, i malo stariji, znači koji imaju svoju decu, obično onako vole negde da se deca iskažu u ovoj i onoj oblasti i razmišljaju možda o tome da se upiše muzička škola. Koja bi bila neka tvoja poruka i mladima koji, eto, razmišljaju, oni dečurili koje nas sad gledaju, a i njihovim roditeljima, u smislu ono talenat, vežba, večito pitanje, šta to, da. Koliko je ovaj... Pa pre svega muzika je jedna od najplemenitijih stvari uopšte postoji u ovom svetu u kome živimo, tako da samo bavljanje tom muzikom vas oplemenjuje i nadahnuje vas, uopšte ispunjava mnogo mi ispunjeniji život. E sad, što se tiče talenta i rada, naravno da postoji jedno i drugo. Talenat je obavezan preduslov da biste uopšte mogli da se bavite time, ali naravno ako ga ne razvijate radom, ništa ne postižete. Rad je neophodan da biste bilo šta uspeli. Recimo, konkretno za ovo takmičenje, sad kad sam se spremao, znači morao sam da vežbam između 7 i 8 sati, ne, s obzirom da se radi o najvećim. Znači, da se razume, mimo onih redovnih obaveza, što se fakulteta mastera da, tiče, da. Još 7-8 sati specijalno za takmičenje. Pa da, da, sad prekuletimo sam više vremena, s obzirom da nišće mišu na fakultet, tako da... A kad su bile pripreme, dobro, da. Ajde, dođe smo i do tog fakulteta, ti završavaš srednju školu, naravno, u kategoriji si talentovanih. Da, osvajao sam dosta nagrada, pobedio sam recimo na takmičenju u Sarajevo akordeonar, onda Ohridski biser u Makedoniji, onda u Bugarskoj sam pobedio na takmičenju Talenti Nade Majstori i na mnogim drugim takmičenjima u zemlji. Kako se organizuju ta takmičenja? Po kom principu? Imate li vi tu slobodu u izboru svog repertoara ili je to onako negde unapred propisano šta iz koje oblasti mora i treba da se odsvira? Pa za svako takmičenje postoje propozicije koje morate da ispoštite. Znači imate recimo, ne znam, kompoziciju napisana u baroknom stilu recimo do 1800. godine, onda kompoziciju u irskog karaktera gde treba da iskažete svoju muzikalnost, znači neka kompozicija laganijeg tempa, onda virtuoznu kompoziciju gde treba da pokažete svoj virtuozitet. Naravno, postoji i taj neki slobodan program gde možete da izaberete vi šta ćete osvirate u okviru toga. Uvek, znači, postoje propozicije i deo koji je slobodan. Da. Došli smo do te priče, znači srednja škola već su tu nastupi, ovamo popominjao si ove bivše Jugoslovenske republike i šire. Svi ti tvoji uspesi, sva ta priznanja na takmičenjima i tako dalje, pretpostavljam da su ti pomogla pri upisu na ovo. Da li si morao da prođeš kroz klasičnu onu proceduru polaganja prijemnog ispita, kad si se upisivao tamo ili ne? Da, da, svakako. Mislim, što se tiče harmonike, recimo, ne postoji na fakultetu, na fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu, znači postoji samo na filološko umetničkom fakultetu u Kragujevcu i na fakultetu umetnosti u Nišu. Jako je teško upisati... Na muzičkoj ne postoji, u Beogradu nema harmonije, ne zna harmonije, da. Tako je interesantno. Da. Tako da, jako je teško upisati s obzirom da se mali broj... Koliko je primano? U Kragujevcu se prima troje i u Nišu dvoje. Ja sam u Kragujevcu bio prvi na... Od vas dvoje. od troje koliko su uopšte primali, bilo više kandidata, ali samo nas troje primali. I to je bilo dva na budžetu, jedan samofinansirajući. Bio sam prvi i to je najteži prijemni ispit što se tiče instrumentalnog odseka u zemlji. Jer vi položite kroz četiri etape. Znači imate... Koliko vas je bilo prijavljeno za ta tri mesta? Pa bilo nas i 8 ili 9. Jer mislim dosta ljudi otprilike kroz ta takmičenja znaju ko, u odnosu na rangiranje... Da si se znao s tim kolegama tamo kada se vidi, već sam da znao. Tako da, znači imate instrument, položite solfeđo, položite
harmoniju i ovu, znači deo ispita koji traje 5 sati i položite klavir. Tako da uopšte nije lako upisati. I I treba kako je ste sve se to mnogo teklo, truditi. znači prvo kad si bio prvi, pretpostavljam da tebi nije bilo naročito, ali pritrebalo je pripremi, za to Pa se treba, pripremio. pa vi se pripremate gotovo kroz celu srednju školu, mislim, stalno radite, učite, napredujete, vežbate, radite na sebi da biste uopšte mogli da upišete fakultet i da se razvijate kao muzičar. E sad si na studijama, tu naravno završavaš. Kako su podne, ti si sad na masteru, da li je ono 3 plus 2 ili 4 4 plus plus 1, 1. 4 plus 1 godina? Da, ja sam završio prošle godine u Kragujevcu Te osnovne. osnovne studije, to jest preprošle godine. I onda sad sam upisao, prošle godine sam upisao master studije u Nišu. Aj sad ovako da te pitam, mlad si ti ovaj čovjek, za neka ovakva pitanja tek treba da se ono afirmišeš, da praviš neku svoju karijeru, a kad smo kod te karijere, koje su tvoje dalje razmišljenja? Bože zdravlja, za neki ovaj, nedelju ili mesec završite se taj master. Pa da, s obzirom da mi je ostao posljednji ispit na master studijama, taj diplomski ispit, to sad spremam. Nadam se da ću narednih mjeseca, mjeseca i po dana završiti master studije i onda razmišljam o nekom daljem usavršavanju u inostranstvu. S obzirom da se radi... Gde su te najprestižnije ove škole gde bi eventualno mogao da Pa što se tiče harmonike i instrumenta uopšte i muzike, najbitnije na tim daljim i visokim studijama odabir profesora. I sad što se tiče harmonike, postoje nekoliko profesora koji su trenutno najcenjeniji, najaktuelniji, koji takođe su izvođači sviraju. Znači, Albert Dinjaki koji radi u Španiji, Stefan Kusin u Nemačkoj, Jane Ratija u Austriji i Ancelotti, Teodoro Ancelotti koji radi u Švajcarskoj. Pomenuo si ta četiri imena, da li je neko od njih ili su možda svi bili na ovim takmičenjima sad Pa na kojim? neki su bili, neki nisu, da. I meni Si imao prilike nekog lično da upoznaš ovako, da Ali od njih? jesam. Albert Dinjaki recimo bio je prošle godine u Nišu države seminar, tako da sam imao priliku da lično radim s njim. Jesi čuo ti njega kada je svirao on tu Jesam, ne? jesam, I da. kako to zvuči? Pa fantastično, mislim, čovjek je trenutno najaktuelniji harmonikaš što se tiče klasične muzike uopšte na toj Da li on sceni. tebe čuo? Jeste, jeste, pa radili smo zajedno. I kakvi su Pa njegovi? zadovoljni, oduševljeni. Pa da li to negde već određuje možda da neke tvoje ove planove za Pa budućnost? vidjet ćemo, da. Meni je interesantan taj isto profesor koji radi u Gracu, taj Jane Ratija, Finac, koji mnogo mi sviđa kako svira baroku muziku, tako da sad stupam u kontakt sa njim oko nastavka Znači, studija. ipak će negde da te opredeli u tom izboru i personalno, ali i taj Da. neki ovaj program, muzički Pa programski deo jeste, čime će ga da i koji on ide, izvodi. naravno. Marko, prilično mi dugo pričamo, a naši gledalci pretpostavljam da nekako trepere i od želje da te i čuju, ali ja im neću pružiti još to zadovoljstvo, jer ja imam nekako želju da iskoristim ovo tvoje gostovanje u današnjem izdanju emisije Fokusiranje onako do maksimuma, da eto malo nešto ispričamo o ova dva poslednja takmičenja. Oni su onako negde šlag na tortu ili ono višnja na tortu tvoje neke dosadašnje karijere, nadamo se da će takvih uspeha i želimo ti to naravno da bude u buduće puno i povoda za neka nova gostovanja i nove naše priče. Kako si se ti uopšte obrao na ova dva takmičenja? Pa, upisao sam master studije u klasi profesora magistra Miljana Bjeletića, koji važi za jednog od najvećih stručnjaka u svetu što se tiče harmonike i klasične muzike na harmonici, koji je jako priznat i zahvaljujući njemu i radu toku godinu dana sa njim, intenzivno spremajući program, uspio sam da odem na to tako. Ti si znači predstavnik Srbije bio tamo. Da. Pominjao si malo pre u uvodnom delu, mislim, ne znaš kolika je konkurencija, koliko je uopšte zemalja, koliko ima svojih Pa predstavnika. preko 25 zemalja. I kako je samo takmičenje izgledalo? Jeste svi ono išli onako pa ocene dobijali nešto ili je to bilo nekog ono da kažemo neki sistem eliminacija ono? Pa konkretno u ovoj kategoriji koji sam ja bio, to je jedna etapna kategorija, gde sede 12 ljudi u žiriju iz različitih zemalja i onda izvlače se, mislim, redosled kandidata koji će biti, izlazi spisak i onda vi izlazite i u okviru 20 minuta predstavljate sebe na što mogući bolji način. To je i najjača bila kategorija zato što je
kratek, mislim relativno kratek vremenski period od 20 minuta, gde morate Sve što sebe, više da. da prikažete i gde ljudi stvarno dolaze u vrhunsku formu i da se stvarno Upravo snimaju. to želim da te pitam. Čuo si, pretpostavljam, naravno, s ovih 12 ora sa kojima si bio tu, njih si čuo, si čuo i ove Da. pre tebe ili posle tebe koji su Jeste, jeste. nastupali. Kako ti se tebi čini? To su, pretpostavljam, isto odlični Pa muzičari. to su stvarno sitnice po koje vas odvajaju od ostalih, Šta to je to su. što, koje su to sitnice? Šta je to što opredeli, recimo, da je neko, eto, za nijansu možda bolje? Pa znači ta tehnička spremnost, psihička spremnost, koncentracija, onda nivo izvođaštva, muzikalnost, scenski nastup, sve su to neke karakteristike, taj vaš talent, koliko ste radili na njemu, koliko izlazi uopšte sama muzika iz vas, tako da su to neke stvari koje određuju klasman. Ti pomenu malo pre od profesora iz Španije, nekako kad se kaže Španija, tamo je neka druga vrsta instrumenta, onako tradicionalna. Postoji li ta neka vrsta, da tako kažemo, unapred pretpostavke zapravo da će iz te neke zemlje doći onako talenti za taj i taj instrument, recimo da je harmonika omiljenija, recimo, ne znam, u tim i tim zemljama, u drugim manje zastupljena, ili je to više, pošto je sve onako, jedno veliko selo da se to gubi? Pa u suštini postoje škole ono koje su jake i iz kojih se zna otprilike kako koji harmonikaši sviraju. Znači, ruska škola predstavlja jednu od najjačih. Rus je, čini mi se, i pobedio, Rus je reče. pobedio, da, na oba takmičenja bio ispred mene. Onda, srpska škola isto je jako priznata i važi za jednu od najboljih škola u svetu što se tiče sviranja harmonike i klasične muzike na harmonici. Onda Francuzi imaju isto jako dobru školu. I sad već su ti profesori od kojih ljudi studiraju, koji su u nekim zemljama i ljudi dolaze iz različitih zemalja da studiraju kod njih. Jel ima na tvom fakultetu tamo, jel postoje studenti iz inostranstva, su to uglavnom deca iz Srbije, onaj? Kod nas uglavnom još I uvek deca Srbije, iz Srbije, ovo da. da, aha, dobro. Ali postoje, znači, pošto naši profesori dosta drže seminare u inostranstvu, onda ti ljudi koriste priliku da sarađuju sa njima. A i ti strani profesori dolaze u Srbiju da isto drže seminare i da rade sa nama, i to sa zadovoljstvom. Reci mi, krenuli smo od Finske, to je onako hronološki bilo prvo takmičenje. Gde je održano tačno? Ovo nije u Helsinkiju. Nije, to je u 200 km od Helsinki, grad Turku. Kako je uopšte atmosfera bila ovih tih dana? Pa to je skoro pre koliko, 10 dana je to bilo. Pa da, 20. od 6. do 11. oktobra održano u Aha, Finci. dobro, da. Pa interesantna je atmosfera i ta takmičenja u stvari najviše tome služi da... Gde se? To je neka koncertna hala Pa da, to specijalno? je ta neka koncertna, da, hala tamo u Logomu se zove. Dobro. Ta takmičenja u stvari služi da biste vi napredovali, znači kao motivacija da napredujete, da vidite gde se trenutno nalazite, da čujete ostale kandidate kako studiraju, da čujete mišljenja tih ljudi koji sede u žiriju, onda da se vi predstavite isto, pogotovo sad je interesantno pošto takmičenje, sve snimke svih kandidata objavljuju na svojoj internet stranici, tako da je dostupno i ljudima iz celog sveta i da prate uživo takmičenje, a i da vas čuju, što vam otvara dalje mogućnosti da lakše ostvarite kontakte i da nastupate u nekim drugim zemljama, da mu organizuju kontakte. Jesu li ova dva takmičenja, sad mi pričamo o Finskoj, a neposredno za tim takmičenjem je održano i u Švajcarskoj, su na neki način povezane? Pa, postoje neki ljudi koji su u obe organizacije, ali u suštini i različiti su. A repertoar koji se spremao za jedno je sličan ovom Da, drugom, isti, isti da, to je repertoar, isti, dobro. Kakva je priča bila u Švajcarskoj, gde je to održano? da. Pa, to je održano u gradu Martiniju, koji je na granici sa Francuskom i sa Francuska. Italijom. Isto, mislim, velika konkurencija, veliko takmičenje, veliki broj profesora koji je tu prisutan. Znači imate 12 ljudi u žiriju koji vas ocenjuju, najviše, najniže ocene se precrtavaju, onda naši profesori isto nemaju prava da ocenjuju nas. Mislim, pošto u svakoj kategoriji, odnosno svi članovi žirija su po jedan iz svake zemlje. Tako da, jedno lepo iskustvo, upoznavanje sa drugim ljudima koji se bave harmonikom i klasičnom muzikom, razmena iskustva, tako da je jako interesantno.
Kako je se odvijalo samo takmičenje u smislu ti si odsvirao svoje, pretpostavljam naravno koliko god da si profesionalac da je neka doza treme ipak postojala i onda posle toga znači kad se odsvira ipak ono neki ono kamen pao sa srca i sad to ono taj me period zanima ono iščekivanje rezultata i tako dalje. Pa Kako da, je? to je najinteresantnije sad zato što, mislim, uvek postoji naravno ne toliko trema u nekom negativnom kontekstu kome sputava, već neko uzbuđenje i neki adrenalin koji vam omogućava da date čak i više, što više od sebe nego što možete uopšte na nekom običnom nastupu, tako kažem. Je sad interesantno jer vas ljudi slušaju, prate, veliki broj ljudi isto prati preko interneta takmičenje, i onda već tu kreću neke priče ko bi mogu da uđe Kao neka vrsta kladionice, onako da, da. u prva tri, pa vidit ćemo šta će žiri da ocenjuje, šta će kome da se svidi, s obzirom da se radi o velikom auditorijumu, jako interesantno taj deo iščekivanja. Jer ja sam svirao recimo četvrtak, a rezultati su bili tek u subotu. Oho, te trebalo je to sačekati. Da, onda je završni Pa jeste koncert. imali vi među vama, vi ste komentarisali ovako, i vi, znači muzičari, onako, takmičari, Da, jeste pa se već jeste, otprilike jeste. znalo onako ko tu slovi za favorite ili Pa tako. otprilike, s obzirom da je ovaj svetski kup održan pre, otprilike očekivanja tog Rusa koji je pobedio i mene su bile, mislim, na najvišem nivou, jer videli smo koliko smo spremni, koja je razlika u odnosu na ostale kandidate, mada vi to opet nikad ne možete sa sigurnošću da znate, jer žiri ocenjuje, a razlika nije toliko velika ili očigledna kao recimo u Koliko sportu je ili nekom olimpijskom tu, sportu. eto, to je jedna uvek interesantna tema kad su te, da kažemo, umetnička takmičenja u pitanju. Uvek postoji ta neka doza i subjektivnosti. E pa koliko ti sad već možeš onako sa neke, da kažemo, objektivne distance da posmatraš ta, to takmičenje i ta takmičenja sva na kojima si učestvovao, pretpostavljam da ćeš biti u prilici nekad i ti da budeš deo nekog žirija i neke druge mlađe ovaj, da ocenjuješ i tako dalje. Koliko tu ima nekih objektivnih parametara koje mogu da se ocenjuju, a koliko je opet ostaje ta neka doza subjektivnosti? Pa s obzirom da su svi takmičari jako spremni, a da se radi umetnosti o nečemu što ne možete vi Nije, tačno da. da nije merljivo, nije egzaktna nauka, uvek postoji ta subjektivnost, ali naravno ljudi su već dugo u tome i otprilike kvalitet uvek ispliva na površinu. Tako da uvek u suštini, naravno, dešava se da recimo da dobro ocenite, da se ne svidite žiriju ili da bude recimo nekih nameštanja ili nešto, mada veliki je žiri 12 ljudi, tako da je teško da dođe do toga. A i te neke najviše, recimo u Švajcarskoj su čak dve najviše, dve najniže ocene precrtava. Tako da uvek se to onda izniveliše i Da, dođe da, da. na. Kaži mi dobro, ovo je sad to je zaista jedan onaj fenomenalni uspeh na nivou države, ne na nivou ovako na tebe lično i lokala. Imaš li u planu ono što se škole formalnog obrazovanja tiče, to si nam ispričao. Ovako neka takmičenja da su sad u perspektivi nekoj skorije nešto ponovo. Pa ima još 20 velike takmičenja na kojima bih volio da nastupam, a nisam, to je takmičenje u Nemačkoj u Klingenthalu i takmičenje u Španiji, Arasatu. Tako da u budućnosti planiram da nastupim i na tim takmičenjima. Ali kažem, u suštini ta takmičenja najviše služi tome kao motivacija za Da, jasno, napredak, jasno. a ne kao cilj samom sebi. Da, nešto da dobro, da. Najbitnije mi je znači, to dalje sad usavršavanje i dalje rad na sebi. Marko, evo polako ova naša priča se bliži nekom svom kraju.
Nešto, evo sad pokušavam da se setim da li je možda ostalo nedorečeno u čitavoj priči. Pomenuli smo, znači, ova dva poslednja takmičenja, pretpostavljam da su ove diplome i ovi pehari sa njih, nisi nam pomenuo koji je odakle, tako? Da, pa ovaj pehar prvi, ovaj tu je švajcarska svetska trofeja, dobro, a ovaj sa svetskog kupa. Dobro, svaka čast, čestitamo ti, eto, ako smo mi možda propustili u toku ovog večerašnjeg izdanja emisije Fokusiranje, u ime naše ovaj, medijske kuće, redakcije emisije Fokusiranje, u ime svih naših gledalaca, najiskrenije čestitke, ovaj, na ovim uspesima do sadašnjim i naravno da poželimo da, da i nastaviš samo tako. Večeras, kažem, pretpostavljam da dok smo mi pričali da su gledalci imali priliku da ponešto i čuju od ovog tvog sviranja, a ono što je vezano za ova takmičenja, a što bih te ja zamolio nekako da time i obeležimo i kraj ovog večerašnjeg izdanja emisije Fokusiranje, nešto iz ovog tog programa koji si svirao tamo u tom takmičarskom delu, ti si nam pomenuo da je tu postojala, znači da postoje propozicije šta i kako. Da. Pa šta je ono konkretno što si tamo svirao, odnosno što ćeš pretpostavljati nešto i malo večeras da nam ovde uživo sviraš? Pa tamo sam svirao sonatu Domenika Skarlatija, onda sonatu Anatoli Kusikova, ruski kompozitor, prvi stav ćemo čuti večeras. Onda Barkarolu Sergeja Rahmanjinova, znači kompoziciju koju originalno napisano za klavir. I tokatu Zorana Božanića, našeg čuvenog kompozitora i teoretiča. Ništa, hvala još jednom, zaista puno uspeha u daljem radu i eto, da neka bude što je moguće pre ovakvih i sličnih povoda da ti nama budeš ponovo gost emisije Fokusiranje. Nadam se, hvala. Hvala tebi još jednom. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Ja vas navam, ovo nije kraj emisije Fokusiranje, onaj najlepši deo je tek pred nama i ja vas molim, budite i ostanite uz nas. Živeli i uživajte. Il interprète, il performe. Sonate en ré majeur de Scarlatti, sonate numéro 4, premier et deuxième mouvement de Ushakov, barcarolle en sol mineur de Rachmaninov, toccata opus 2 de Bozanic. Thank you.